Nem pojma. Pa prvog rekao, ovaj. A tamo neću. A? Tamo neću. Pa kaže, šta voćemo? Kako bi kak ti rekao da je? I uče je me zvao, evo sam, kaže, šetam kuće. Goran ide kod spomenika. Nem pojma. Pa zašto idemo kad nema ništa? Šest pari. Ah. Znači, sto dinar pari. Evo je. Ej, Matko, gde si? Gde si, Bođo? Aha, hoćeš sa mnom ti? Ajde, siđi dol do putnika. Ajde. Mlaci. Ja,